Zdravo i dobrodošla. Ja sam Jovana Miljanović i slušaš još jednu epizodu mog podcasta gde pričamo o kreiranju života i biznisa po našoj meri. Ne kažem da će biti lako, ali znam da će biti vredno. Zdravo i dobrodošli u novu epizodu mog podcasta. Nismo se čuli nekih dve nedelje i to je bilo jako zanimljiv period za mene. Muž i ja smo išli u Budimpeštu da predamo papire za mađarsko državljanstvo. Konačno smo to završili i da stvar bude smešnije, isti taj dan bio u pitanju inače Ivanjdan, mog svetog Jovana Krstitelja, moje slave rođendan, dan rođenja. I taj dan je bilo i predavanje tih dokumenata u Budimpešti, a popodne mi je stigao mail vezano za onaj program Federal Skilled Worker na koji smo aplicirali još pre dve godine za emigraciju u Kanadu i stigao mi isto to veče email kako će mi se uskoro neko javiti da odemo na medical exam, kako bi to bio sljedeći korak u toj aplikaciji. Bilo mi je jako interesantno kako eto na nešto čekamo toliko dugo i onda se samo dese dve stvari u istom danu. Smešno, ali tako život uglavnom izgleda neplanirano i u pozitivnom i u negativnom smislu. Pored toga, radila sam na kreiranju 9 email sekvenci za prodaju biznis baze julskog programa koji sam osmislila za malu grupu posvećenih žena koje žele ovaj jul da provedu u radu na svom biznisu i koje žele da izađu s tog programa sa ponudom s kojom zaista mogu samo pouzdano da izađu na tržište i da budu svesne da ta ponuda zaista jeste i rešava postojeći problem ciljnoj grupi koja je svesna problema, traži rešenje i spremna je da ga plati. Na tome će raditi sa mnom u periodu od 4 nedelje, već su im stigli materijali, video lekcije, PDF, a pored toga imaju 3 Zoom poziva uživo sa mnom gde će doći da mi postavljaju pitanja i da dobiju feedback. To pisanje mailova dosta zahteva fokusa i energije i zato nisam toliko bila aktivna na podcastu jer sam svu svoju pažnju usmerila ka tome kako bih zaista privukla najbolje klijente za tu ponudu. Pored slanja tih mailova morala sam naravno da pripremim i materijale, video lekcije i sve ostalo što sam ženama poslala, tako da je to bio razlog što me niste čuli prethodne dve nedelje na ovom podcastu. Ukoliko niste aktivni na Instagramu ili ne pratite moj Instagram nalog, pogledajte ukoliko stignete, imate želju ovog meseca, jula i avgusta, dovodim svoje klijente da podele kako su došli do svoje biznis ideje i do toga čime se bave danas, pa tamo možete da upoznate neke jako kreativne i neobične ljude koji rade neke strava stvari i može da vam bude korisno čak i ako ne želite da imate svoj biznis, jer su te stvari o kojima su govorili često vezane i za pogled na život i za mindset, ne samo za praktične stvari i kako da. U današnjoj epizodi želim da pričam o kreiranju vrednosti. Često kada nema prodaje mi mislimo da je nešto pošlo pogrešno, da je loša sreća ili ne znam šta se desilo. Međutim, kada počnemo da posmatramo manjak prodaje ili manjak rezultata merljiv u novcu jer biznis je tu da pravi pare, za razliku od hobija koji je tu samo da nam bude zabavno. Tako da kada nema prodaje u biznisu, to je znak da nismo kreirali dovoljno vrednosti. Kako mi kreiramo našu vrednost? Svako od nas je kreira na način na koji mu najviše prija. Ja volim da snimam podcaste, pišem blog ili newsletter, snimam IG live-ove povremeno sa ljudima čije su mi priče interesantne i za koje verujem stvarno da koriste zajednici koja me tamo prati. Međutim, možete kreirati sadržaj na bilo koji drugi način. Ukoliko volite da plešete i snimate tutoriale, onda ćete to verovatno kačiti na YouTube ili ćete snimati Instagram Reels ili TikTok, dok će neko drugi ko samo voli pisanu formu više da se fokusira na svoj blog ili na newsletter. Tako da manjak prodaje u stvari samo znači da nismo kreirali dovoljno vrednosti za našu idealnu mušteriju kako bi ona videla da mi stvarno možemo da joj pomognemo i kako bi je to motivisalo da primeni besplatan sadržaj i kreira neki rezultat i pre nego što nam plati i kako bi onda kasnije bila motivisana da nam da novac jer zna da će ako je to dobila za besplatno mnogo više da dobije kada nam da novac. Tako da nemojte da se plašite da ćete reći previše u svom besplatnom sadržaju, dajte sve što imate jer uvek ćete onda dobiti više. Vaš mozak je zaista svakim danom sve vredniji resurs za vaše idealne klijente ukoliko naravno radite na sebi, investirate i vreme i novac i energiju u svoju glavu. Tako da nema potrebe da se plašite da ćete jednog dana da presušite sa idejama i da više nećete imati šta kome da korisno ponudite. Vrednost nisu samo
materijali koje neko kupuje u tvom kursu, bilo da su to video materijali, PDF ili bilo kakvi drugi. Trpanje dodatnog sadržaja, trpanje bonusa, trpanje različitih drugih materijala nije ono što klijentu zapravo kreira vrijednost. Ono što kreira najveću vrijednost u tvom programu ili individualnom radu, ukoliko i dalje radiš jedan na jedan, što je potpuno u redu, jeste da shvatiš da vrijednost zapravo dolazi iz tvoje glave. Tako da koliko si ti ulagala vremena i energije i novca u rad na svom umu, bilo kroz poslovne, ukoliko se baviš biznisom, biznis programe, biznis mastermindove, biznis coaching ili bilo šta vezano za tvoju oblast, ne mora biti biznis, može biti fitness, i pored toga koliko si ulagala vremena i energije u rad na svoj psihi kako bi tvoj posao zaista bio nešto što je trešnjica na vrhu torte, a ne tvoja potreba da validiraš sebe i svoje postojanje kroz to koliko zarađuješ, jer je to potpuno pogrešan put, vredna si koliko i svi ostali i to nema veze sa tvojom zaradom. Tako da ukoliko uđeš u posao iz pogrešnog razloga ili ukoliko kada uđeš u posao uđeš iz pravog razloga, onda se pogubiš jer se porediš sa drugima, onda umeš da zaista zastraniš i u tom trenutku moraš da povučeš ručnu i da radiš na tome da posložiš glavu u red, jer nikom nije upala kašika u med pre nego što je posložio glavu u red, pa neće ni tebi. Tako da ukoliko, kažem, nisi zadovoljna prodajom, mora da zec čuči u grmu koji se zove da ne kreiraš dovoljno vrijednosti, a onda je pitanje da vidimo zašto. Da li ne znaš kome se obraćaš, da li ne znaš koja je to tvoja neodoljiva ponuda i zašto je neodoljiva, ili prosto misliš da to tvoje ne vredi jer su drugi rekli pametnije, bolje, brže ili šta već. Znači onda opet ulaziš u moment poređenja s drugima i umjesto da se fokusiraš na tu vrijednost koju možeš danas da ponudiš tržištu i na to klijenta kome zaista možeš da pomogneš, tvoj ego te muči i govori ti da to nije dovoljno dobro. Dovoljno dobro u odnosu na šta, mislim, i u odnosu na koga? To su glupa pitanja, zato kažem da kada postavljamo sebi glupa pitanja dobijamo glupe odgovore. Nisam dovoljno dobra, samo postavim sebi pitanje, ne razumem u odnosu na koga. Merim se sa sobom, da li sam dovoljno dobra, samo znači da li sam dala sve od sebe. I ako jesam, kakav god je rezultat, ja sam dovoljno dobra. Ako nisam, onda vidim zašto nisam i kako mogu to da promenim. Znači ni u jednoj mogućoj varijanti ti nisi neko ko je loser. I nemoj tako sebe ni da gledaš, ni da tretiraš. Tako da gledaj na ovo kao na jednu avanturu, kao da si ti plaćeni detektiv koji zapravo je plaćen da sazna šta se desilo i zašto nema prodaje. Da li nisi krila dovoljno besplatne vrijednosti, da li ne znaš kome se obraćaš, znači samo uđi u mod detektiva. Ono gde isto ljudi često greše kada je u pitanju kreiranje vrijednosti je što misle da je 6 mjeseci, na primjer program koji traje 6 mjeseci, vrijedniji od programa koji traje 2 mjeseca. To je netačno, zato što klijent ne kupuje druženje s tobom. On vrednuje ono što njemu pomaže da dobije svoj željeni rezultat na najbolji i najbrži način. Znači, kada odeš kod zubara i kada on ti stavlja fiksnu protezu, da li želiš da ti je stavi u par sati ili da ti kaže, e, pošto si mi dala 2000 evra za fiksnu protezu, sad ću ja da ti nameštam 12 sati da se ti osjećaš da si bolje iskoristila pare. Kako to razumemo, tako na tim nekim primjerima, ali ne razumemo kada je u pitanju online biznis. Znači, nije vrednije ako traje duže. Vrednije je što brže može da reši problem za tvog idealnog klijenta. Zato neki ljudi biraju da stavljaju one mehure u želudac, da idu na liposukciju umjesto da idu u teretanu. Zato što vrednuju, mnogo im je bitnije da to dobiju brže, svoj rezultat mršavljenja, nego da traje duže i da moraju da menjaju neke stvari u glavi, jer je ovo lakše. Tako da ako imaju resurse, resurs novca, on će to kupi novcem da uštedi vrijeme. Jedino vrijeme koje zapravo naš klijent gleda kada bira da radi sa nama, jeste ono vrijeme koje smo mu uštedili da ne lupa glavom u zid i da ne mora sam da kopa na putu do tog rezultata koji kupuje od nas. Znači, ne može kupiti rezultat, mi nismo Maxi pa da kupiš čips, ali na putu do rezultata proces, odnosno podršku na putu pored tog procesa koji kupuje, odnosno tvoje metodologije, tvog jedinstvenog načina da ga dovedeš od tačke A do tačke B, on kupuje zapravo podršku na putu i dobru navigaciju. Tako ja to makar doživljavam, možda nekom koristi, a ako ne, svakako ćete naći svoj način da sebi to objasnite. Ono što je isto interesantno kada vratimo odgovornost u svoje ruke i kada kažemo sebi da je stvarno stanje u našem biznisu i stanje na našem računu uvek zapravo ogledalo stanja u našem umu, onda možemo da vratimo odgovornost u svoje ruke i kažem da čim identifikujemo problem i uzrok problema, mi možemo da radimo
na rešenju tog problema. I zato je mnogo važno da se što više puta osvestimo i vidimo, ok, ako nisam zadovoljna, daj da vidim do čega i da onda napadnem i rešim taj problem u svojoj glavi, jer svi problemi većinom dolaze iz naše glave i pošto smo iz naše glave i stvorili, razmišljanjem te probleme možemo iz naše glave i razmišljanjem da rešimo te probleme. Tako da, kako ti možeš da povećaš vrednost kao asistent, recimo ako radiš taj posao? Kako možeš da povećaš svoju vrednost kao trener? Kako možeš da povećaš svoju vrednost kao mentor? Znači, ne pričamo o vrednosti kao ljudskog bića, nego o tvojoj poslovnoj vrednosti. Ukoliko si biznis, osoba koja pomaže ljudima za biznis, recimo biznis mentor, kako možeš da pomogneš svojim klijentima da manje puta moraju da udare glavom u zid nego što si ti, da dođu do svog rezultata. Jer tvoja vrednost kao biznis mentora zavisi od toga koja je tvoja sposobnost da pomogneš klijentu da sam kreira rezultat po koji je došao. I novac koji ti zarađuješ, tvoj godišnji neto profit, tvoj prihod je zapravo direktno uzrokovan time kako si ti na svom poslu uspela da nekome pomogneš i koliko je to što si mu ti prodala njemu bilo korisno da dobije rezultat po koji je došao. Naravno, besplatan sadržaj je idealan način da ti, kao kada odeš u neku tržni centar pa ti neko da probaš neku hranu i onda ti uzmeš, probaš i ako ti se svidi kupiš veliko pakovanje novog ukusa, ne znam, čokoladnog mleka ili čega god. Znači, isto tako naš besplatni sadržaj mora da bude na nivou gde će osoba pomisliti, ako mi je ovo koristilo, zamisli koliko će tek da mi koristi ono nešto što ću da je platim. Načini na koje ja kreiram besplatnu vrednost su se menjali od kad sam u ovom poslu. 2011. godine uglavnom su bili blog i newsletter. Kasnije sam kreirala vrednost na svojoj Facebook strani, na Instagramu, kroz live-ove, storije i postove. Kasnije sam to radila i kroz besplatne online treninge, kao što su bili newsletter trening 5 dana do jasnog plana ili 3 koraka do profitabilnijeg biznisa online trening ili uhvati zalet trening koji je bio prošle godine. To su sve bili besplatni treninzi koje sam osmišljavala i kreirala upravo da motivišem ljude da se pokrenu i pre nego što mi daju novac, da naprave neki rezultat kako bi videli da je to nešto moguće što pričam i o čemu uopšte govorimo na mojim kanalima, što je uglavnom vezano, kažem, za posao. Dakle, to su jedni neki od načina kako kreiram besplatnu vrednost. Znači, blog postovi, podcasti, Zoomovi koje radim svakog meseca besplatno, gde svi ljudi koji nemaju novac za moj plaćeni rad, znači nemaju novac za moj mastermind program ili možda nisu uopšte klijenti za moj mastermind program, mogu da dođu i da me besplatno pitaju svakog meseca u tih sat vremena bilo šta vezano za njihov biznis. To su stvari gde ja kreiram vrednost i gde neko može da vidi kako izgleda to što ja radim i kako mogu da mu pomognem. Pored toga, ono što takođe možeš da radiš što će ljudima da kreira vrednost jesu različite forme online treninga, različite forme PDF-ova ili recimo istraživanja ukoliko se baviš nekom zanimljivom temom, gde ćeš ljudima da sažmeš i sažvaćeš nešto što je kompleksno u par stranica i nešto će dobiti iz toga što mogu odmah da primene. Još jedan od načina kako kreiram vrednost jeste tako što odem u svoje stare videe, to radim od ovog meseca, i gledam svoje stare videe i gledam šta je korisno odavde što mogu ponovo da ljudima na bolji način sada ispričam. I onda imam i pomoćnicu koja će da secka te videe i da pravi male klipove za YouTube, Instagram i Facebook stranicu. Još jedan način kako kreiram vrednost jeste pisanje e-mailova koji imaju za cilj da prodaju moj proizvod. Mislite kao, jao Bože, pa kako misliš da prodaju, kakvo je to kreiranje vrednosti? To je jedno od najvećih kreiranja vrednosti. Znači, količina energije, pažnje i ljubavi koje ulazi u formiranje email sekvenci je možda jedna od stvari koje su najteže u poslu, zato što zahteva da zaista se obraćaš samo svom idealnom klijentu. Znači, obraćaš se samo onome ko je definitivno spreman da ti da novac u ovom trenutku i ne baviš se apsolutno ni sa kim drugim. Znači, u ovom trenutku se fokusiraš samo na ljude koji su u ovom trenutku spremni da rade sa tobom. Ne obraćaš se nikom drugom kome je možda nezgodno vreme ili mu je skupo ili prosto mu ne treba to što nudiš. Kada naučiš da pišeš tako dobre email sekvence, to će biti jedna od najvećih supermoći koje ćeš imati u svom biznisu. I takođe, zašto kažem da je to kreiranje vrednosti? Zato što ono što ja pomažem ljudima vezano za biznis, a to je jedan od najvažnijih stvari koje će i oni morati da savladaju u svom biznisu. Stoga, kada oni čitaju te mailove, bilo da će da kupe od mene sada ili za 2 godine ili nikad,
oni mogu da nauče, kako oni treba da razmišljaju u svom poslu da bi privukli svoje idealne klijente. Znači ja kad pišem te mailove, ja se ne fokusiram na nekoga koji ima zamerku ili mu ne odgovaram ja ili moj program ili nema novca ili vremena. Ja se fokusiram na onu ženu koja je spremna da to kupi, koja vidi vrijednost u tome što ja nudim i koja je 100% sigurna i posvećena da ona zaslužuje da uloži te pare u sebe i u svoj biznis. Mnogo važna stvar je da kada prodajemo, zaista iskomuniciramo kristalno jasno za koga jeste, a za koga nije, jer je nemoguće da svima bude korisno. Niti ja hoću da radim sa svima, niti svi hoće da rade sa mnom. I zato što sam jasnija i sa što manje ljudi radim, to ću moći bolje da im pomognem. Možda je ovo paradoks, ali u mom biznisu su stvari išle od početka na drugu stranu od onoga što je ustaljeno, odnosno na opačke. Znači ja sam prvo krenula od online grupnog rada u radionicama gdje je bilo od 10 do 30 žena. Onda sam radila paralelno seminare za 100 do 300 žena u Beogradu. Nakon toga sam prešla na online kurs i prodaju e-bookova i online dnevnika. Nakon toga sam prešla tek prošle godine na program Mastermind od 4 mjeseca. I što dalje idem u poslu i što sam duže tu, sa sve manjom ciljnom grupom radim. U svakoj rundi Masterminda smanjim ciljnu grupu na još manje ljudi i smanjim broj ljudi koje primam i povećavam cenu. To je nešto što je interesantno jer ja sam mislila da ću uvek voleti da radim sa velikim brojem ljudi. Međutim, iskreno mnogo mi je više zabavno da radim sa manjim brojem žena koje su onako baš visoko motivisane i koje znaju da je to i da je to njihova strast i da će zaista uraditi sve što je do njih da to uspe. Tako da nemojte da se vodite onim šta ko kaže i šta je u trendu i šta mora da se radi kojim redom, jer setite se, no što često kažem, da ništa ne mora i sve može, zaista u to verujem. Tako da šta vi mislite da moram, a šta u stvari ne mora? Razmislite šta vi birate, jer ako ništa ne mora i sve može, šta ti biraš? Kako ti biraš da kreiraš besplatnu vrednost? Dala sam ti nekoliko primjera besplatnih treninga koje sam držala, koji su išli preko maila, koji su išli preko, znači, 5 email sekvenci, 5 dana za redom, 5 dana do jasnog plana, onda je bilo 3 koraka do online biznisa, onda je bilo 3 koraka do profitabilnijeg biznisa, onda je bilo uhvati zalet. Vidi šta tebe radi, da li želiš da kreiraš online trening, da li želiš da kreiraš neki PDF, da li želiš da radiš Instagram live-ove, reelse, YouTube vide ili šta god tebe raduje, ili podcast ili newsletter, jer zaista postoji primjer gdje osoba izgradi biznis samo sa te jedne platforme jer je tu bila prisutna i tu je davala 100% sebe. Sa tim završavam današnju epizodu i imate moju riječ da više neću napraviti ovako veliku pauzu do kraja leta. Definitivno se čujemo vrlo uskoro. Hvala ti što si uložila svoje vrijeme i energiju u slušanje ove epizode mog podcasta. Ukoliko želiš da radiš sa mnom, najbolje mjesto da se informišeš o aktualnim ponudama je moj website www.jovanamiljanović.com. Čujemo se tamo na newsletteru i Instagramu.